Zimske olimpijske igre počinju 4. februara u Pekingu, a Srbija ima svoje predstavnike. Za medalju će se ove godine boriti skijašica Nevena Ignjatović i Marko Vukićević. Marka smo juče imali prilike da čujemo. Danas razgovaram sa Nevenom i sada ćemo da proverimo. A, vidim te. Dobar dan, Nevena. Ćao. Zatičemo te u dobrom raspoloženju. To je dobra stvar, mogu ti reći. Jeste, da. Baš sam se pitala ko vodi emisiju. Baš mi je drago, evo, da ste to vi. Hvala. Hvala ti najlepše. Reci mi, molim te, kako teku pripreme za zimske olimpijske igre? U stvari, pitam te to iz praktičnog razloga, s obzirom da znam da si imala povredu. Da li si uspela da se oporaviš do kraja? Pa jeste, ja sam ovo neočekivano imala neki naizgled, ne uopšte toliko strašan pad pre nekih pa dana. Međutim, pošto ja sada vozim više brze discipline, spust, super G, očigledno da je došlo do neke reakcije, ligamenti su okej, to mi je drago jer smo se baš plašili, tako je magnet pokazao. Tako da trenutno imam blago otečeno koleno i mali problem sa konkretno tibijom kosti na vrhu, tako da radimo sve moguće terapije, dnevno sam po tri različite terapije radim da što pre to nekako saniramo i ja se nadam da ću što pre otputovati. A reci mi, molim te, znam da Marko izlazi drugog dana već od početka olimpijskih igara. Reci mi, kada ti izlaziš na stazu? Ste me možda izgubili, evo. Ja se nadam, evo, bukvalno idemo sad iz dana u dan. Ja sam baš onako što se toga tiče pozitivna. Svakako moje, prvo su Markove trke, pa su moje, tako da ja imaš vremena još uvijek. Pa ima vremena, da. Moja prva trka je negde 11. februara, tako da ja imam još nekih 20-ak dana, malo manje, da se sredim u svakom smislu i da, eto, ja se stvarno nadam, pošto nas je samo dvoje, baš mi je iskreno žao da nas je samo dvoje, ali daćemo svoj maksimum. Mislim da će Marko sigurno otvoriti svakako ove olimpijske igre zimske. Vidi, ja ne znam da li postoji veći maksimum od onoga koji ti zapravo pružaš. Ako sam dobro razumeo podatke, to je preko 200 medalja, a na trkama svetskog kupa 14 puta si se plasirala u top 30 najboljih skijašica. Ono što je takođe interesantno, ako neko ne zna, sada će saznati, tebi su ovo već četvrti put da učestvuješ na olimpijskim igrama i ono što mene zanima je kako sada posmatraš konkurenciju, koliko se to promenilo, iz tvog iskustva naravno. Da, pa iskrena da budem, ja sam moj cilj, naravno da svi sanjamo tu medalju na olimpijskim igrama, meni je jako žao od kad je korona nastala, nama su dosta, mislim zapravo su nam ugasili tu disciplinu u kojoj sam ja najbolja zbog neke po meni čudnog razloga, zato što se devojke su se mnogo mešale, to je u pitanju alpska kombinacija, znači vozi se jedna vožnja spusta, jedna vožnja slaloma. I ja sam tu bila u 10 najboljih na svetu i ja sam negde se od prošlih olimpijskih spremala za vrhunski rezultat u kombinaciji. Međutim, oni su zbog korone prethodne dve godine ukinuli tu disciplinu, tako da se mi toliko s iščekivanja čekala jer je ostala samo olimpijska kombinacija. Tako da to je posljednji dan, to je ta trka 17. Ja se stvarno nadam da će sve da se sredi što se mog zdravlja tiče. Normalno da mi je zdravlje na prvom mestu i iskreno da budem, nemam želju da na olimpijski odem da samo se pojavim. S obzirom da su četvrte, stvarno sam ciljala na neko dobro skijanje, dobar rezultat i daću sve od sebe. Nevena, hvala ti mnogo na gostovanju. Želim ti srećan put, odnosno svi ti želimo srećan put. Želimo ti mnogo uspeha. Moram da priznam, na tvom Instagram profilu sam pogledao jednu fotografiju gde je Milenko Sebić bio dovoljno dobar da ti pozemi svoju zlatnu medalju. Jer kako i sam rekao, da bi dobio, moraš da dobirneš tuđu. To si uradila, tako da sam siguran da će ti se, ubeđen sam da će ti se ove godine i ostvariti san da se okitiš olimpijskim zlatom. Hvala ti na vremenu koje se izdvojilo. Imam samo oči da ti pokažem kako izgleda moja soba koja je 2x2, a ima dosta stvari. Sve je spremno. U stvari si zapakovala celu sobu. Celu sobu si zapakovala. Nevena, hvala ti još jedan put na gostovanju 150 minuta i mnogo sreće. Hvala vama.